Moja najveća noćna mora. Kliše uvod klipa. Ali noćna mora isto kliše uvod za klip. Nikad ti neću reći kodove! Nikada ti neću reći kodove. Ne mogu da pričam sada. Pravim urin. Kakav san. Baš taj san nam je omogućio Raid Shadow Legends. Raid Shadow Legends je igrica koja je neverovatna. Sponzori sam san. Ali ja volim sponzore. Spaj. Brojim ovce, ne bi li se ponovo sreli. Ne. Ovo je bio najčudniji uvod u klip. Sića, srušili su silos! Dobro, nije srušen. Će ti bitno, ženik nije propadao god, imamo džuru, nije propao ženik. Praznice su, dok god imam tebe, sve će biti okej. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Došao ja u ženik, sav sretan, konačno dugo nisam bio. Pusti me unutra, molim te. Pusti me unutra, molim te, čupi. Što ne želim, pustiš unutra. Daj šapu. Nikad te neće zaboraviti. Uspio sam da uđem, ali imam ovog predatora koji mi ne da uđe u kuću. Preskočio sam kapel, kako ću njega da preskočim. Stani. Lezi, joj, ubi me. Dobro, nije zaključio. Ono, hvala se piša. Jeco, možda me šamariš? Jeco, možda me šamariš? Sam jako boli! Nikada neću reći ko da je... Nikada neću reći! Red! Ovo je za behind the scenes. Nikad ti neću reći nuklearne kodove! He died. Izvini. Oj, ti normalno, šta radiš? Ne, sad smo videli da traga. Miši, miši! To prvi put? Nije prvi put. Jako si blatnjav. Jec, otvori mi kapio da istračim. Sita! Plaško. Ti jec, ideš na neki dejt ili? Probaj. Lepo. Kako? Aj tako. Nako je smooth. Mogu da zagrizimo? Ne! Sam prvo mu... Ne! Ajde da to pošalje, da ti kažem drugu stvar, a to isto imam sliku, ali sad ću prvo reći, može? Ajde. Izgleda sam polomila prst u levoj nozi. Lažeš me. Šta si radila? Zato što isto mi je punjač od laptopa direktno taj prst ćoš, onako. I ono odjednom što poplave, onako uvećao se, onako imao dubljenje u sebi. Jel se slomio ili nije? To je rezultat balkanske misterije drveta. Misliš šta će da nam se dešavilo stvari, a? Brat, izgleda... Creepy, a? Izgleda raspadnuto. Znači, počinje ljudi premijera za 3 minuta i već 2000 ljudi čeka. Isti nervno zbog balkanskih misterija. Ovo je hrana. Gote, si ti uzbuđena. Jako, brat, jedva čakao sam da vidim šta će ljudi, kako će da reaguju. Znači, poruki samo prašte, ja stavio sam blok na 100 sekundi, čoveče. Evo, vlogujem ako hoćete nekoga da pozdravite. Poz. Evo, poz, više evo, kreći pozovi. Sad je legla moja poruka. 60 sekundi, prebrojamo 10-9. Još 60 sekundi? 2, 1, 0. I crno. Preko 11.000 ljudi je gledalo premijeru uživo, što ja nemam da verujem. Za snimanje.
Sreća nova godina, ljudi. Bilo pa prošlo, koji je danas već prije. Sreća nova godina, ko slavi. Da, se očekuje ove nove godine. Mali rent, neće previše smara. Hoćemo da ovu godinu više kao gledamo kao emisije, neke serijale, ne znam nija šta. Biće vlogovi, malo smo ih rebrandirali, sad se to zovu Chill Docs. Kratki, opušteni dokumentarci ili ti vlogovi, ali bit će malo drugačiji od vlogova. Naravno, bit će balkanskih misterija da se ono usereš i misterioznih klipova i strašnih i sad sam objasnio. Baput sam ovo. Ti baguješ da priču, to ja, ne. Ja, zašto moja vozi hola, moram da smislim šta ću da pričam. Ljudi, ne stavite, mi sve radimo one take. Ja ne mogu sedem da isplaniram klip, ja sve moram usput da smislim. Idemo sad kod našeg drugara koji je najveći fan McDonald'sa. Idemo po njega da ga iznenadimo, idemo u Mac Drive, onaj gde prolaziš i naručujemo sve, bez zezance sve. Njemu nismo ništa rekli, ja ću snimiti njegovo iznenađenje. Njegovu reakciju koju mi budemo naručivali. Nismo sponzorisani od Maca, nažalost. Mac, ako gledaš ovo, to dešava, oh, dešava se. Gde je Mac, ovaj drive-thru neki najbliži. Idi pravo. Dobar, dakle. Hoću sipu kolu, a? 4 kole, 3 sa ledom, jedna bez. Hvala. Jedan grand dupli cheese bacon burger. Big Tasty Chicken Burger, Big Tasty Jalapeno Burger, Mac Toast sa slaninom i sirom, Big Mac Burger, Fillet of Fish Burger, Cheeseburger, Chicken Burger, Hamburger, Chicken Italiano Burger, Royal Deluxe Burger, Wrapped Crispy Chicken, Chicken McNuggets 6 komada, može jedan Premium Chicken Strips, ono sa 3 komada, Cezar salata, poklona piletina, mala salata, možeš jedan Pavlaka sos, barbecue sos, i jedan slatki kiseli sos, gauda, srca 3 komada. Hoće neko možda krompira? Ja neću. To je to. Nisat ćemo sada. Tako je 6960, možda da peći. Može. Sve s menija. Izvizu sve s menija. Sve s menija. Tako je bre. I sebe skrastovaca za tebe, bro. Tako je, može. Mi nismo ništa jeli ceo dan. Nisam ni ja, bro. Ozbiljno? Ustao sam prije sat i po vremena. Znači ćemo ovde u kolima ili šta? Treba će mi malo prostora za stomak. Tu sa strane može. Znači, 10... Opa, bankina. Ne, bankinu, sićo. Dobre, ajde, uzbuđen sam na to. 10 minuta samo. Vi ne razumete koji je ovo junački podvig, sve sa menija. Kaži mi, brate, imaš vam jedan burger? Pa imam. Jel od ovih, sve si prošli smo ovom naručili? Nikad u životu nisam poručio ovoliko hrane u Meku i nikad nisam jeo toliko različitih burgera u isto vreme. I omiljeni mi je cheeseburger. Prvi put sam bio u Meku sa, ja mislim, 5 godina. Koliko sad imaš? Sad imam 28. Tvoja ljubav prema Meku je punoletna već. Brate, ne da je punoletna. Krenula da izlazi. U Srbiji je Mac fazon od 88. Ozbiljno nisam to ni znao. Na slavi. Čovječe, znaš ono istoriju Maca, brad. Bukvalno znam sve informacije o Macu. Ko je snivač Maca? Hoćeš pravog osnivača, dvoje braće ili ćeš ovog lika koji je kupio franšizu? Dobar odgovor. Koji je najprodavaniji proizvod u Macu? Ja bih rekao da je cheeseburger ili pomfrit. Mi imamo jedan od najlepših Macova na celom Balkanu. Bukvom, samo te pitam pitanje, da da skrenem s tim, da ne razmišljam tome koliko se gleda. U, dobar dan, pa. Evo ja, dobar dan. Izvolite, tu mi je piće, ovdje vam je ovo ostalo. Uživajte, ćao. Hvala, ćao. Uhohoho, joj, gdje je ovdje? Tako. Čekaj, neću. Malo samo pomeri u desno. To je to. Aj, joj, brate. Ja ne znam dakle da krenem. Znači imamo ovu krilu, pogledajte ovo, znači ceo auto od Maca, i ovo je sve Mac, i ovo je Mac. Gde je tvoj štek? Ima još. Ovde, ima. To je to, krećemo. Meni inače do sad omiljeni Big Tasty Chicken. Ja sam inače krenuo da trenujem. Gdje se? Pa evo, znaš što si me nagovorio. Italijano 8. Italijano 8. Meni je cheeseburger 10 od 10. Meni je ovaj Big Tasty Bacon 10 od 10. E ja, na primjer, to je jedina stvar koju nisam fan iz Maca. Zato što me podsjeća da je pravo, a ne da je iz Maca. Mac Wrap ocena, ne mogu da ocenim Mac Wrap zašto je ljuto na mesto mesi, ja bi dao 0, ali to nije fair. Ja sam probao, meni je on 2 od 10. Double cheese bacon, 12 od 10. Stvar koju bi voleo ono za novu godinu da uradim je, pozovem prijatelje i poručimo 100 cheeseburgera i samo jednom cheeseburgera. I ništa više. Mi stoji džak pored kompjutera da ja igram, da gameujem i da vrate jedem cheeseburger, eto to. Mac čuš ovo. Mac. Ko sluša ovo, Mac neka vrati kupone. Sada pojete ovo video,
da se obratim u Meku. Najveći fanovi. Jedina stvar koju ja ne volim u Meku su nageci. Ne voliš? Ne volim. Probala sam ih jednom u životu i nisu mi se svidjeli sad za prvo. Samo jednom? A sos? A sos? Kad ja ne znam šta je ovo. Ne sviđa mi se. It is what it is. O, jo, gledaj kolika salata. Si vidi, kako je dobra ova. Pipni guc, pipni. O, nikad... Ne, ja imam toast bacon, ti imaš? Ja imam McFish. I gocom, ja prvi put. Sad ćemo da jedemo, da ćutimo i da ocenimo. Toast je tuga, mislim, dobar je, ali nas smo svega ostalog. Mek, ako gledaš ovaj klip, stavi prasetinu! Daj će vape! Mek, ako gledaš ovo, ubaci se PlayStation 5 dok čekaš da možeš da gameš. Za dva igrača. Znaš kako bi se zvala Sarma u Meku, kupus rap. Sarma u Meku, bret. Moram da vas pitam nešto, kako vi jedete Big Mac? Jel uzmete pa ovako okrenete, pošto ovo jako dosta ljudi radi, ili uzmete ovako pa podelite na dva dela, ili ovaj, uzmete ovako ceo pa... Ja uzmem ceo jedan. Ne, ja uvek ovako, uzmem ovo pojedin kao jedan sandvič i onda ovo kao drugi sandvič. Nice. Jel ste znali za ovu foru kako se jede u kolima? I tu staviš krompir na jednu stranu. Da, i ovdje staviš krompir i onda bukvalno jedeš. Noo. Mek, ko gledaš ovo, staviti instrukciju unutra kako se ovo radi. Probali smo sve i meni ostaje Big Tasty Chicken obrok omiljen. Triple cheese. Triple cheese, definitivno i cheese običan. Gotovo isto da. Znači, ovo smo sve načeli i probali, ali nismo pojeli. Ima još dvoje jakih bi nam trebalo da pojedemo sve. Ja sam pojela ovaj jedan buden i ne mogu više mrati. Joj, meni se zavrtalo u glavi. Pokaži mi da se najeo Meku bez toga da mi kažu da se najeo Meku.